E sad, pomenuo si na početku projekat na kome radite, koji je super simpatičan i interesantan i zaokupira određenu količinu vremena. Rekao si da je motivacija bila to što je Porsche globalno uradio nešto to slično, pre da. Par godina. Kako je to izgledalo ovde? Kako ste našli auto? Kako ste krenuli sa tom pričom da dođete A do imaš toga? Cijel serijal na YouTube-u, pa ovaj možda oglaš. Pa dobro, daj da damo ljudima da, nešto pa da se, ih pozovemo da pogledaju. Šalim se, naravno. Kažem ti, krenulo je od toga da se ja počeo se družim sa Savinom, koji inače se bavi automobilima, i onda smo kao razmišljali o tome ko aj, uzemo neki stari auto, sredimo ovo. I onda je meni pala pamet, inspirisan tim projektom, da uradimo ovo što danas radim. Onda sam tu pozvao Jovana Đolića, bliskog prijatelja, koji znam da delimo ljubav pre automobilima, da li hoće da se uključi. On je naravno odmah prihvatio i imali smo tu sreću da smo bili već članovi i Porsche kluba Srbija, već smo vozili neke ture i upoznali smo čovek koji se zove Bojan Marković, koji je takođe u timu. Boki je predsednik tog Porsche klasi kluba i neko koji ima veliko razumevanje, odnosno ogromno znanje o Porscheu generalno, o svim starim modelima i tako dalje. I onda smo prvo izanalizirali u crtaču koji je to tačno model, pa je onda Ivan krenuo u potrgu na internetu, pa smo ga našli negde u Nemačkoj preko onog mobile de sajta, uvezli ga u Srbiju, pa nam je onda trebalo dosta vremena da nađemo adekvatne majstore, pa da tu boju koja je specifična neka plavanju je Porsche zaštitio i zove je samo Sally Blue Metallic i ništa o njoj dalje ne znam. Nismo nikad na kraju ni uspeli da dobijemo kod, iako smo u tom procesu upoznali jednu devojku, ja čitajući taj projekat Porscheov, i sad uzeli smo sve duboke detalje, i kako interijer izgleda, i sad Porsche ima na svom sajtu taj newsroom gde su dali sve detaljno, i kaže head designer za interior i color Daniela Milošević. I ako čitam tri puta, nemoj da verujem, kao moguće kao Daniela Milošević. Mi nju nađemo na Instagramu, devojka mi ima 32-3 godine, 15. godina već radi u Porscheu, znači rođena u Nemačkoj, i ona je sad head designer za interior i color u Porscheu, znači svaki novi Porsche koji izađe u javnost, Daniela je ta koja izabere boju, zamućka je, izmeša sa svojim timom naravno, daju ime i odredi da će u toj boji auto da bude prezentovan. Znači, kažem, vrlo jedna važna osoba tamo i mi smo je kontaktirali putem Instagrama, ona se javila posle, ne znam, par dana, onda kad je bila u Srbiji, imali smo tu priliku, smo s njom doručkovali kod mene u restoranu i izbližili se s njom, tako da će ona na neki način da nam pomogne. Sad je neka ideja da auto između ostalog vozimo i u Stuttgart, da ga tamo slikamo u muzeju, čekamo da dobijemo tu odobrenje. Ali kažem, kada smo skupili, da kažem, ovaj tim ljudi, sad eto ja i Ivan smo neko ko je, da kažem, zaljubljen u automobile i, i imali veliku želju to napravimo. Imamo Savina koji je autobloger koji se bavi kolima generalno i Bokija koji je, da kažem, neki ekspert naš tu. Mislim da smo u tom timu napravili dobru stvar i onda smo išli redom, pa našli ko će da nam ofarba, pa koja to boja, pa ko će da uredi interijer, pa koja koža, pa onda je falio taj neki specijalni pepito materijal koji smo, on se ja našao nekoliko u Švajcarskoj koji to radi, pa smo od njega kupili taj materijal. Dovijeli se na razne načine kako da to stigne sve u Srbiju i trebalo nam je, Boga mi, mislim, smo auto kupili na primjer u novembru, a da smo ga završili sredinom jula. Znači, trebalo je dosta vremena da se on dovede u ovo stanje kako danas izgleda i sad nam je ideja da do negde 26. novembra, mislim, kad smo zakazali tu donatorsku večeru, da ga promovišemo na razne načine. Jedan od načina je bio odlazak prošle nedelje na Mali Lošinj, gde je bio organizovan takozvani konkur Croatia, gde je bio jedan sajam ekskluzivnih automobila, znači bio i Bugatti, Rimac i neki stari modeli. Imali smo priliku da smo među svim tim modelima izložili našu Sally, da smo upoznali Fabrizio Đuđara, koji je jedan od najvećih dizajnera automobila na svetu, pored, ne znam, Pininfarini, Bertone. Upoznali smo i Domagoja Đukica, koji je Hrvat, također rođen u Nemačku, on je head dizajner za ceo BMW, globalno. I sad ti ljudi su bili, recimo, oduševljeni našim projektom. I sad zamisli kada upoznaš tako nekog čoveka, Đuđara, recimo, koji kaže, ja, ovo je strava, ne mogu da verujem, auto izgleda prelepo, stvarno ste radili super stvar. Kaže, znate, u drugom delu crtača Cars, kao ima jedan auto, zove se Fabrizio, kao po meni, to sam ga ja dizajnirao. Ja kao, i poslije vratio crtač, stvarno, ono ga je Fabrizio.
mi pričali s njim. Tako da napravili smo jednu lepu promociju i stvarno puno firmi nam je tu pomoglo. Mi smo auto na kamionu odvezli do tamo, pa smo ga tamo samo promocili, vratili ga opet kamionom nazad. Do tamo i nazad se vozili mojim autom, tako da nam nije bilo teško. Sad krajem meseca idemo u to dečje selo u Kraljevo, gde ćemo tamo deci da prezentujemo automobil i podelimo neke poklone. I tamo će, mislim, da organizuju da deca crtaju našu seli, pa ćemo sve te crteže da uramimo i tako dalje. A onda, eto, jedan od planova je da se ide u Stuttgart, tu dalje čekamo odobrenje samog Porschea, jer oni u svom muzeju imaju seli, ali kao maketu. A mi smo napravili pravo seli. Da, pravo seli, da. I oni su se takođe oduševili. Inače, fondacija SOS Dečija sela se u Evropi, odnosno svetu, zove SOS Children Villages i postoji u preko 135 zemalja sveta. Tako da kad je ovaj projekat promovisan, prezentovan centrali u Nemačku, oni su tamo oduševili i sad i oni hoće da nam daju podršku. Pa su onda oni tamo iz centrale takođe kontaktirali Porsche fondaciju globalnu. Tako da eto, onako, uspeli smo da dobijemo za sad i neki mali global reach, pa vidjet ćemo, ali kažem, sve to manje važno, važno je da na kraju smo kroz neku pravu ljubav prema automobilima uradili neku lepu stvar, a sve vreme uživali u tom procesu. Ako neko želi da se uključi na neki način, da podrži ili je zainteresovan, može da ti se javi? Može, naravno, da, sa zadovoljstvom. Nama ideja generalno da tog 26. novembra napravimo večeru, gde ćemo odrediti neku cenu karte, od te cene karte će opet dobar deo novca da ide u donaciju, a na samoj večeri će se auto prodavati na aukciji. Još uvek ne znamo, nismo odredili tačne, da kažem, početne cene i ostalo, to je manje važno u ovom momentu, ali kogod je zainteresovan, naravno, dobro došao, ili da vidi auto. Auto će kad god se ne vozi biti izložen u Porscheovom salonu u Beogradu, tako da auto uvek može da se pogleda, ako nije na nekom tom road show trip, na putovanju. A svako ko voli, naravno, dobro došao, a ako ništa drugo, nek samo dođe da odvede svoje dete da mu pokaže auto, mi ćemo biti i sa tim zadovoljni.